Kubanska vakcina protiv raka pluća više od 20 dana čeka da bude upotrebljena na nekom od pacijenata u Srbiji, obolelih od te bolesti. Veliki broj obolelih koji nemaju šta da izgube prijavio se dobrovoljno za testiranje. Prvu vakcinu daće kubanski stručnjak koji se nestrpljivo očekuje. Trebalo bi da dođe, imamo sve potvrde da dođe 29. ovde, već imamo 8 spremnih pacijenata da prime vakcinu, znači čim on dođe i kada usaglasimo sve to sa njima u roku od dan, 2, 3, onda bi se i primile prve vakcine. Vakcina će se primenjivati na pacijentima koji imaju 4. stadijum bolesti, za koji se prognozira još 6 meseci života. On će biti ovde mesec dana i radit će sa nama zajedno na tom programu oko tih kubanskih vakcina. Testiranje kubanske vakcine i odabir pacijenata vrše se na klinici za pulmologiju Kliničkog centra Srbije, Kliničko-bolničkog centra Bežanijska Kosa i Institutu za plućne bolesti u Sremskoj Kamenici. Jelena Milevski, Moja televizija.